Vreme da vam predstavim moju narodnu gošću. Njen fantastičan glas ste slušali ukoliko ste pogledali film Toma. U pitanju je Suzana Branković. Suzana, dobar dan i dobrodošla. Ili možemo na ti? Dobar dan, da. Naravno, bolje vas našla i uvek mi je nekako super prijatno kad se nađem u ovom. Nisi prvi put ovde kod nas. Bila si i ranije, ali sad imamo poseban povod. Tako je. Mnogo se ovih dana govori o filmu Toma. I drago mi je da je to baš na današnji dan da si došla kod nas da popričamo o tome. Prvo da te pitam da li si očekivala uopšte ovakve reakcije kada je film u pitanju? Pa iskreno mislila sam da će film biti fenomenalan jer ga nisam odgledala dok je bio u fazi rada, ali takve reakcije konkretno sad, da kažem, na moj deo posla, na Silvanin glas i na moje pevanje i na pesmu Ponoć, iskreno nisam očekivala da će to toliko ljudima da se svidi i da to postane stvarno jedan mega hit za tako kratko vreme. Ja ne znam, objavljena je pesma pre nešto više od dve nedelje i to ja mislim da se svira i po klubovima i po veseljima, tako da mi je baš drago jer je i meni samo i pesma predivna. Kako si reagovala na poziv Željka Joksimovića? Da baš ti budeš ta koja će imati tu zahtevnu ulogu da prenese glas Silvana Armenulić. Pa iskreno, postoji puno anegdota vezano za baš taj trenutak kada je on mene pozvao da ja obavim to, da otpevam Silvanine pesme, jer uopšte nije bilo u planu da ja to radim. Jer generalno ljudi koji me znaju, znaju da ja uglavnom pevam pop muziku. Bila sam u grupi Beauty Queens, radim kao prateći vokal sa raznim našim pevačkim zvezdama, ali sa Željkom stvarno imam dugogodišnju saradnju i studijski i ovako na koncertima, tako da on negde znao da može u tom trenutku kada mu je najviše trebalo da računa na mene, jer se desila situacija da devojka koja je trebalo da peva te Silvanine pesme, da se ona tad razbolela, oni su trebalo je da snimaju te scene kafanske gde Toma i Silvana pevaju zajedno, gde je ona, mislim tačnije Tamara Dragičević i Milan Marić snimaju to, praktično moraju da otvaraju usta na nečije pevanje i onda me Željko zvao bukvalno dan pre, kao molim te, ajde večeras ako ikako možeš snimi makar ove dve pesme, samo da imamo za sutra da snimimo, pa će devojka kad ozdravi da ona to na kraju snimi. Ja da snimim samo kao demo snimak. Još to je bilo 2020. godine u junu mesecu, ono sred korone. Ja sam bila kod roditelja u Zaječaru, ali sam nosila tu svoju studijsku opremu sa sobom, pošto stalno svi imaju potrebu da nešto snimaju što se tiče pratećih vokala. Tako da sam ja, da kažem, uvek spremna za taj deo. I ja sam snimila konkretno pesmu Noćas mi srce pati, poslala Željku. On je meni tek sutradan odgovorio, kao nije mogo da veruje da to nije original. Nekoliko puta je morao da presluša originalnu verziju, pa moju verziju, pa puštao Jovani, pa ne znam. Oni su bili potpuno u šoku jer negde ni on sam nije očekivao da ću ja sad to tako. Naravno, zamolio je me da što verodostojnije probam da izimitiram tu njenu boju, način interpretacije i to sve. Negde ni ja sama nisam verovala, jer najiskrenije nisam negde naslušana te muzike i tih bosanskih, da kažem, sredalinki i tih nekih lepih narodnih pesama. U životu sam imala prilike da pevam par njenih pesama, ali opet nije to nešto što ja onako privatno volim da pevušim i da slušam, ali mi je to stvarno tada bio jedan veliki izazov i stvarno sam se potrudila da što bolje odgovorim. I dakle, na kraju, ostade ti do kraja. Tako je, da, jer onda kada je on pustio sutradan na snimanju, to prosto ni glumci, ni Dragan Bjelogrlić, ni svi ostali koji su se našli tu tada, tog trenutka, nisu mogli da veruju da to kao ne peva Silvana, nego da pevam ja. Ljudi koji opet mene znaju također nisu mogli da veruju da je to moj glas i da sam mogla tako da se, da kažem, transformišem. Tako da, eto, prosto negde svi kažu nije kome rečeno, nego kome suđeno i
meni je na kraju stvarno jako drago što sam deo ovako jednog velikog projekta, velikog filma i nečega što će verovatno ostati, što se tiče, na primjer, konkretno pesme Ponoć. Ja mislim da će ona ostati evergreen kao i sve Tomine i Silvanine pesme. I sama si malo pre rekla da nisi nešto preterano slušala tu vrstu muzike. Da. Koliko si uopšte bila upućena u život, rad, biografiju Tome Zdravković? Pa, život i biografiju ne baš, moram da priznam, ali konkretno u rad i te pesme jesam. Mislim, mi smo godinama imali i bend i svirali smo po raznim veseljima, svadbama, klubovima gde su se naravno svirale i pevale Tomine pesme. To što ja to negde privatno nisam slušala, ne znam, u kolima i kod kuće, ne znači da ja sve te pesme nisam znala. A opet i kao prateći vokal sam zaista u svojoj karijeri imala prilike da pevam raznim izvođačima i narodne muzike, ne znam, eto i legendarna pesma Žal i tako, mislim, mnoge pesme velikih, velikih narodnih pevača, pa nekad i celi album i to sam pevala kao prateći vokal, tako da sve te pesme negde znam. To ti je profesionalna deformacija. Tako je, znam ih i pre nego što izađu. A šta ti iznenadilo konkretno kada je u pitanju Toma Zdravković? Koji podatak iz njegovog života, ne mora iz njegovog rada, nego iz života i biografije? Da, pa iznenadilo me pre svega to kako je on tako ni iz čega, iz tog sela Pečenjevci, jel tako? Jeste. Uspeo sam da se na neke sam. Eto, to je u filmu prikazano kao Silvaninu pomoć veliku, ali opet je on svojim talentom, svojim trudom i negde je znao da će uspeti. I iznenadilo me to što, baš to se više puta u toku filma spominje, da on to nije doživljavao, ni on sad pisao muziku da bi te pesme bili hitovi, nego on to pisao zato što se tako osjećao i pravio je sve te pesme i govorio je da je to njegova muzika, to što narod to voli da sluša, prosto on negde nema ništa s tim, eto, to je negde njegova rečenica, tako da me to baš onako iznenadilo kako je on to tako prosto sve pravio za svoju dušu, a onda su ljudi to prepoznali i to su zaista pesme koje su ostale do dana današnjega. Verovatno će i naši, ne znam, unuci to slušati. Čekaj, koju prvo si pesmu otpevala od Noćas mi srce pati? Noćas mi srce pati. Da li je istinita ta priča o tome da je Toma napisao tu pesmu, da nije baš namenio Silvani? Da, nije baš namenio. Ja mislim da negde jeste istinita ta priča. Sad, da li je to baš tako bilo da je ona njemu, on je njoj odsvirao, pa da je ona, tako da kažem, to uzela za sebe, da li je to bilo na taj način ili on prosto na kraju kada je shvatio da ju se jako dopala pesma, ipak rešio da je onako pokloni iz duše. A koja ti je bila najzahtevnija numera da je otpevaš? Ja, pa ne znam sad šta da kažem. Sve su mi bile zahtevne, ali negde najveći izazov mi je baš pre svega bila ta pesma Ponoć, zato što to nije nešto što je Silvana već otpevala, pa da ja sad na neki način pokušam da iskopiram njenu interpretaciju, da izimitiram to kako je ona otpevala, nego sam ja sad to trebala nekako sama da interpretiram i da uđem u, ne znam, u njen lik i da nekako zamislim kako bi možda ona to izvela sad da je živa i da je ovdje sa nama. To je svojevrstan kuriozitet da zapravo Toma i Silvana duet nemaju. Da je upravo ovo snimljeno za potrebe filma. Čija je to bila ideja? Jel znaš? Pa sigurno da je, ne znam da kažem pouzdano, ali mislim da je to ideja Željkova, tako da je on verovatno opet u dogovoru sa Bjelogrlićem da su oni rešili da naprave ipak taj duet, jer to zaista i jeste onako i kroz ceo film se ponavlja kao nekakav light motiv i nešto što njih sve vreme veže i negde se napravilo od čitavog filma ta neka kao
romantična priča koja, eto, nažalost, negde nikad nije uspela da se ostvari. Da se realizuje, da. Replike su fantastične. Mislim da je casting fantastičan, da su glumci zaista fenomenalni, da su izneli svaku svoju ulogu na pravi način. Koliko puta si plakala? Jo, ne znam, znači, bila sam na filmskim susretima u Nišu, tada me Aco Pejović baš pozvao kao ajde dođi da gledamo film i kao ajde, ja sam sa suprugom otišla ovako misleći da ću biti u publici, da ću odgledati film i to tako sve super, čisto da vidim kako sve to izgleda. Međutim, prvo su mi rekli maltene pred početak filma da ćemo na kraju morati da izađemo da se poklonimo, ajde, kao svi smo učestvovali u svemu tome, a na kraju su Željko i Aco došli na ideju da mi ipak na samom kraju otpevamo tu pesmu gde ja već... Dakle, to je bilo totalno iznenađenje za tebe. Pa naravno, da, jer su oni veče pre toga imali premijeru u Sarajevu i videli su da ljudi odlično reaguju na tu pesmu i da su svi nakon završetka filma već znali ceo tekst i da su već pevali svi u glas, tako da je to stvarno bilo onako izuzetno propraćeno i ovacijama i pevanjem zajedno sa nama, tako da mi je mnogo drago stvarno zbog... A plakanje, na tome nisi odgovorila? Nisam odgovorila, da, zato što sam, evo, skrenula sam s teme, jer sam se negdje sve vreme u Nišu suzdržavala, jer kao kako će poslije da izađem na scenu sva razmazana i to. Ali nisam mogla da zaustavim suze. Meni je negdje najemotivniji deo bio, naravno, dobro, kada je Ljiljana preminula. Sad mi je negdje malo glupo da pričam, možda ima neki ljudi koji nisu gledali. Dobro, ajde, sad manje više svi znaju te neke momente. Dobro, ali dominantni su neki odnosi Tome sa doktorom, sa Silvanom, sa njegovim ženama. Tako da najemotivniji je ti negdje taj odnos kada je u pitanju supruga od doktora. I opet mi je vrlo, vrlo emotivna scena kada se on na kraju susreo posle, ne znam, mnogo godina sa Ramom, koji je njegov prijatelj iz sela, koji ga je u stvari i pogurao da on krene napred i to. I kad je u stvari negde, tako sam ja to doživjela, shvatio je da mu negde možda čitav život prošao tako u raznim nekim stvarima, tog svog prijatelja se negde nije setio u svom tom ludilu i haosu. I tad je u stvari nekako, onako, baš se vidi u Tominim očima i u Raminim, da kao da se ništa nije ni desilo, kao da nisu prošle godine, nego oni su ostali onako privrženi, pravi, da, privrženi, bliski. On mu je doneo i to, ajde, možda da ne otkrivam. Nemoj da otkrivaš, nemoj da, za one koji još uvijek nisu gledali. Ali prosto tu Amajliju i to je baš onako meni bilo mnogo dirljivo. Šta je tebe naučio ovaj film? Pa mene, film kao film... Priča. Priča. Pa da nauči me nešto malte, nešto sam već negdje znala, da svi ljudi koji prate tako neke velike, u njihovim očima velike zvezde, uspešne pevače, izvođače, kako god, nikada nisu u stanju da vide tu neku drugu stranu, tu, da kažem, ružniju i tužniju stranu cele priče, cele te slave njihove, jer tu je stvarno, iza svega se krije i jedan težak život po pitanju sa tih nekih stalnih putovanja, nemogućnosti da se bude sa porodicom, da se možda neki prelepi životni trenuci, ne znam, dece vide, svašta se tu nešto propusti kroz život, jer je svako od tih pevača, izvođača dužan na neki način svojoj publici da uzvrati. I da, mislim, mi se svi negdje naljutimo kad možda neki pevač otkaže neki koncert sad zbog bolesti ili, ne znam, promuklosti ili nešto. Nekako niko se ne stavlja u njihove cipele. Da, u kožu tog pevača. Tako da, s te strane mi je samo bilo nekako još mučnije to što su oni zaista živeli, eto, na kraju i Silvana je tako poginula, to svi znamo i to je, ne znam, ta neka jurnjava
kroz život i karijeru negde stvarno ostavlja trage. Eto, i na tom i na zdravlje i na sve ostalo. Cijela ta mašinerija vas vuče u možda i neke poroke. Mm-hmm, eto, da. Kao u njegovom slučaju. Ko pogleda sve će vidjeti. Tako je. Da. Tako da, eto, s te strane mi je to onako bilo jako teško. Za kraj, šta je tebi donao ovaj film i angažman na istom? Pa doneo mi je, eto, pre svega jedno drugačije iskustvo od mog nekog svakodnevnog studijskog iskustva. Doneo mi je možda, eto, nekakvu moju prividnu slavu. Nije prividna, odmah da ti kažem. Nije prividna, da. Sad me ljudi znaju, sad sam postala Silvana. Ali ono što je meni negde najbitnije, pošto suprug i ja imamo školu pevanja i školu audioprodukcije, to je da sad mladi ljudi prepoznaju da jednostavno da mogu da se pevaju različiti žanrovi i da se sve to radi na različit način ukoliko je ta neka tehnika pevanja dobra i stvarno se dosta njih javlja da uči kod nas konkretno u školi da peva i tako, mislim, svašta nešto je dobro. Sve dobro u svakom slučaju, da. U svakom slučaju. Omiljena Tomina numera? Ljiljana. Ljiljana. Hvala mnogo, Suzana. Da, hvala mnogo, Suzana, što si bila danas moja gošća i znaš šta je sad najbolja ideja? Pa mislim da znam šta će sada da sledi. Da pogledamo spot i da poslušamo numeru o kojoj smo govorili. Ponoć.